Da prolazim svaki dan, da sam oduševljena, da pozdravljam ovu decu i profesorku. Ovo je u celom gradu najlepše. Ovako najnoviji mural pet učenika Užičke umetničke škole komentarišu prolaznici, a oni kažu šta nam teško, mladi su zakon. Na ovaj zid oni su ugradili i deo sebe. To malo za neku možda bolju atmosferu, možda neko malo šarenilo što to sve posivilo malo i onda da ima nečega, neke umetničke strane. Sad da li je to nešto ispane lepo, nešto malo manje, ali treba ljudi nešto da rade. Tri dana smo radili ovaj mural. I baš mi je bilo lepo dok smo slikavali, ljudi su nam prilazili, davali su nam grickalice. I baš su lepo i pozitivno reagovali na to što mi ovdje radimo i nismo ništa ni smetali nikome. I baš je bilo lepo dok smo radili. Oslikavanje zida od naselja Dovarje do Užičkog muzeja deo je projekta Šta nam teško, mladi su zakon pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i omladine. Budući umetnici pod mentorskom palicom profesorke vredno rade kako bi ulepšali grad i ostavili svoj pečat. Ovaj središnji deo ima jedan valer i izabrali su ribu, jednu životinju, a ideja je da na druga dva zida budu drugi valeri sa drugim šumskim životinjama. Ono što je važno, to je volonterski projekat. Deca volontiraju, timski rad, jedno jako lepo iskustvo koje će im dobro doći u budućnosti. U Užicu, gradu betona i sivila, ovaj šarani zid naišao je na odobravanje prolaznika. Skoro sam video, pošto od dolazim u ovaj lokal za bilijar često i baš mi se sviđa. Oživalo je i ovu ulicu i sam grad i ostavili su svoj trag. Ovo je divno, zaista jedna inicijativa koju moramo da ispoštujemo i maksimalno damo podršku i našim đacima iz umetničke škole, ali tako oni su radili to. I da valja uništiti sivilo. Nesebičnu podršku imali su od grada Užica i umetničke škole, a od planirane tri zidne celine urađen je središnji deo, dok nastavak oslikavanja sledi na proleće. Ističu da je ovo njihov skromni doprinos gradu koji je sledeće godine prestonica kulture Srbije. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.